Potrenci, ne mogu, nervira me. Mamu i mi jebim pojeo. Dobro, znam da je sad nervozan, brate, da je još gore stane na kom si bio malo pre, ali... Buras. Ko će ti pere tu trenerku posle? Viki. Nisam ni sumnio da ćeš nešto drugačije odgovoriti. Šta, da li ne bi ja da ti perim trenerku? Pa ne. Kurac. Maki! Može i mi da se... Makice! Posle ćemo malo da pričamo. Sviđam se ta tvoja plava kosa. Baš volim plavu. Ja nešto izbegavam, plavuše su me uništile. A znam da si ti od uvijek žela samo plavu. Želio sam da malo prije. Šta pričala? Više me ne zanima ni crno, pored ovog malo prije što sam čuo. I plavu te poslati. Ni plavo nije što nekad bilo. Buraz. E, moj brud. Šta ko smo mi? Smemo mi da se vadimo da smo emotivno nestabilni, brate? A? Sve luda. Ja ću kažem, ja sam emotivno nestabilan. Ja ne znam šta mi se desilo. Uvijek je najlakše reći emotivno nestabilan. Pa to ću sutra da kažem kako vam budu pitali. Ja sam htio reći na novinarima, neko ja neću, ali reću nekom drugom priliku. Sutra ću da kažem. Evo, na primjer, ovog. Da izviniš, jebeš nekog mater, jebeš mamu, tatu, brata, sestru. I emotivno nešto. Udariš nekog, otvoriš mu glavu, izjebeš se s jednim, drugim, trećim, četvrim. Ona nije naravno ovaj. Što god da uradiš, kaže emotivno sam nešto. Ja ću sutra kažem sa emotivno nešto, jer onda ne znam šta mi se dogodi. Da. Boli te kurac. Joj, Bože. Nema trojku. Moje bruda. Ćao jebot. Ovo je gledan, izađemo i da završimo s ovim, brate. Kaže, gde smem ovde? Ali, javno. Priče, ja ne... Matara, pobedila si. I on mali mi piše, piše, slušajte sad ovo. Ja dolazim sutradom sa devojkom na splav, sa Keti i Nisanom Korać. Dolazimo mi... Svetlo crveno u mojoj koži je. E, si bio s njim ovdje negdje po Beogradu? Si bio s... Si bio negdje po Beogradu sa njim? Sa Ivicom? Bilo smo tako po nekim restoranima, ali sad ništa on. Nije on dik u onu fazonu izlazi. Kari, jesi sačuvao hemijsku onu? Nije, kažem ti, niti puši, niti... Znaš, to nam je jedina ono. Kad skockaš se sebi životu, brate, žena, deca, kuća, ovo... Zaradio mi treba hemijska, brate. E, vidi da mi pustiš pesmu. Oću, e, sad car pušta. Za kafu, espresso. Pa recimo. Oćemo zato što kaže... Nego je on sa repertoarom... Pa kao? Počelo me kaže, gušto jutro kad uzmeš da neke ono... To je, on ustaje na večer, ali kad ustanem, kaže, kad rodim na kapu, kafić... Napomeni ga život. Ono više kaže, slušat. Hoću majke. Svakojake priče, razumiješ? Prošle nedelje sam hteo nego... Ovaj priča je jedno, ovaj priča treći, ovaj četvrto, ovaj laže ovo, ovaj laže ono... Da ne stižemo pola pesama, pustimo. Znaš, kaže, ne mogu više. Kaže, ovako prema sebi sam najiskreniji. On mi kaže, ti priča, kaže, previše.
ne znaš ti još jednu situaciju, slušaj ovo. Idem ja... Ali nema trojku. I bio tu u knjezu, ja sam ovom baš bio. Naveče oko tri... spustim se ja da uzmem, to jesna da zovem taksi, da dođe dole. Znaš gdje je od Bojovića radnja? Od Bojovića radnja ona. Mislim, vjerovatno znam, ali ne znam koji je. Dobro, da. E sad ideš skoro do kraja Carice Milice. Dobro. I tu ja sad čekam taksi. Da me odveze dole pičku maternu u pekaru neku da uzmem. Cheesecake. Evo još. Dolazi taksista. Kažem ja, pičku tu pekara. Kaže on. Kaže, zova, brate, gdje se ono, tu mi, on ima 40-ta godina, 39, 40. Kaže, imaš tu dole, samo kaže, ideš pravo, dole ti je Mek, preko puta Meka je pekara. Kaže, ko dobro, znaš, ali kaže, zjed malo kao, znaš, da se ispriča. Ja njemu tu, ne znam, 200, 300 dinara, rekao je od bar popi kafu što je došao iz Vinre, koji jebi ga nisam znao da ima. A kaže, daj ne zajebalo. I mi tu priču, ovo ono. Taj čovjek mi je trenutno najbolji prijatelj u Beogradu. Da. Čovjek koji me iz takvih sranja vadio, u smislu, kad mi je bilo najteže, i emotivno, i psihički, i sva. Toliko dobar drug moj posto ima suprugu, živi, on žive dole u Borči. On ima svoj frizerski salon, kosmetičko-frizerski salon. On radi noću kao taksista, tipa u 11 kreni, po jutru do 7 roka. Zrađuje fino, ona isto, imaju svoj stan, baš njihov, imaju svoj poslovni prostor u kojem ona radi. Svako ljetovanje ide po dva puta. Na more, Boško živi.